nema sunca, dobro. Ovo je fenomenalno. Dobro dođe i dobro otvori. Dođi ovdje jedan, dođi. Idemo slobodan izbor, da će bude povratka, da će na trećeg, samo da bude dobra komunikacija. Ako dajemo loptu sam ili povrata. Promeni šita posle pasa, dva koraka samo dam, dva koraka ubrzam. Ako mu daš sam, povrata, leđa, može na trećeg, kako god. Slobodan izbor. Kad li spremni, može. Ubrzamo, dobra. Posle pasa. Kad je duži, ide. Bravo, bravo. Ajmo.